Nikada, zato što sam ja neko ko hoće svaki svoj dinar pošteno da zaradi i da ga ukrada. Mislim da je jedne prilike bacila ciglu na njegovu auto. U tom momentu sam ja poludila zato što ne mogu da vjerujem šta radi žena i na šta je spremna. Da. Zbog čega je Irma pobjegla dan pred finalom? Pa ne znam da li je se stide, s obzirom da je joj tata postao ozbiljan TikToker. Reci mi, evo samo jednu osobu, jedna javna ličnost, koja ti ili pisala ili te muvala, a da se za to ne znam. Pa ne znam šta... Maš, ti dobro što ja pričam, samo možda nećeš da otkriješ. Nažalost, zbog toga svega sam ja još uvijek sada.